Bečej grad sporta, prvenstveno vaterpola, uporno potvrđuje taj epitet jer u bazenima sportskog centra Đorđe Predimbadža ne miruje voda ni u toku prepodnevnih ni poslepodnevnih časova. Zahvaljujući sportskom kompleksu Kritise, gradskoj mirnoći, odličnoj smeštajnoj ponudi i prvom čoveku Vaterpolo Saveza Vojvodine Goranu Krstonošiću, sve je više zainteresovanih sportista, prvenstveno plivača i vaterpolista, za boravak i pripreme u Bečeju. Pored velikog broja domaćih klubova i reprezentacije Srbije, kroz Bečej su od početka leta prodefilovale i reprezentacije Crne Gore i Francuske, a od skora su u gostima i dva kluba iz Brazila, Hebrajka i Atletico Paulistano. Glavni organizator ove posete momaka i devojaka iz Sao Paola u Bečej jeste Sigmund Bogdan, trener vaterpolo kluba Hebrajka, koji je igrao za Bečej pre nešto više od 20 godina. Doveli smo 41 dete ovde u Bečej, nije mi prvi put, naravno, u Bečeju sam proveo 3-4 godine igrajući ovde 92. 3. 4. Uslovi su uvek dobri, uvek prijateljski, mnogo prijatelja imam ovde koji su isto jedan od razloga što smo ovde. Bečej kao sredina je specifičan i za njih. Mi dolazimo iz grada koji ima 18 miliona stanovnika. Tako da prošetati ulicom i videti ovde 10-11 sati da nema mnogo ljudi na ulici, nema gužve i stvarno tišina, vrlo interesantno za njih. Kraj olimpijskog bazena u Bečeju sa trenerima iz Brazila našao se jedan od najboljih vaterpolista sveta ikada, Igor Milanović, koji nije krio zadovoljstvo što je ponovo u Bečeju. Veoma sam sretan što sam došao u Bečej. Bečej je deo mojeg života, pogotovo u sportskom. Ovaj bazen, ja se sećam i igrao sam još na onom kad je bila voda tamna, ona termalna. Ovo je lep centar, predivan centar, uvek sam sretan ovde kad dođem, srce mi zaigra jer smo ovde uvek imali neke pripreme, a i bilo je dosta turnira, govorimo o godinama 82. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 90. Skoristit ću priliku pa ću pomenuti pokojnog Đorđa Predina, na neki način mislim da zaslužuje da bude pomenut, sigurno, a ovde sada sigurno neki drugi ljudi vode i vidim da vode računa o bazenu i da je bazen mnogo lep, divan. Uslovi su vrhunski, znam za onaj unutrašnji. Sada vidim da je Bečej vaterpolo klub počeo i da pravi neku ekipu i ono što mu želim, to je samo što brži povratak u prvu ligu. Pored ekipa iz Brazila i kadetske reprezentacije Srbije, u narednom periodu u hramu sportova kraj Tise za sada se očekuju i ekipe iz Moskve, Sankt Petersburga, Kijeva i Barcelone.